I pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da napravite mitraljez. Ovako, sve što vam treba za mitraljez jeste, znači evo učestio, jedan dispenser, jedan repeater, otprilike 6 redstone, možete vi više, ali otprilike 6. Dva bilo koja bloka, ja koristim cobblestone jer je njega otprilike najlakše naći, ima ga svuda. I 6 redstone torča. Pokupimo sve ovo. Ako ne znate kako se pravi dispenser, evo ovdje, vi stopirate i pogledajte, ovdje, a ako ne znate repeater, evo i ovdje recept. Ovo je stone, nije cobblestone. Dobro, samo gledajte. Znači postavimo dispenser, ovako idemo repeater, da bude na jednom otkucu, ne ovako, ne ovako, ovako, nego ovako. Sad to povežemo sa redstoneom. Postavimo 1, 2, 3, 4, majde ovdje. U stvari ne, ovdje. Tako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eto, pa ja sam rekao možda i više, možda manje. Ja sam malo produžio. Evo ovako, treba da izgleda odavde. Sada postavljamo redstone torch ovdje. Evo već krenulo. A da bi trajalo duže, postavimo svuda. Ne da ovdje sam postavio. Vidite kako tiče. Dobro. Ono što možemo da ispaljujemo iz ovog dispensera je, evo u ovom chestu. Evo, to je ovo. Fire charge i strela. To izgleda ovako. Opa. Stavit ćemo malo više. Da, fire charge izgleda ovako. Ali naravno najbolje ako stavimo malo više. Pa izgleda ovako. Da, to je bilo to. I da zaustavimo pošto mi nervira ovaj zvuk. Dobro. To je bilo to. I sada kad savladate ovu veštinu i kada naučite ne praviti ovaj mitraljez, možete da uradite nešto kao što je ovo. Ovdje sam malo spawnao ove seljake. Samo da povežem sa ovim redstoneom. I... pošto meni krenulo da laguje, ja ću to da prekinem. Mada, mogli bi mi njih mi dosta da rokamo. Znači, važno je samo da povežete ove repeatere. I ako hoćete brzo pucati, treba da bude ovako na prvom otkucu, ne na ovako 4, nego na 1. To je to. Samo da to pokažemo ovo. Tada! Verovali ili ne, meni je trebalo pola sata da napravim ovo sranje. Mislim, zamislite koliko bi meni trebalo da napravim subscribe. Tako da, evo, lajkujte. I subscribeujte i komentujte, znači radite šta hoćete. Sam vam bio Jačko 99 na kanalu Serbian Player. Vidimo se.